Ovaj video je uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Veliki pozdrav svima sa PCX foruma i YouTube-a. Ja sam Dule, na forumu znate ko Animan. I odlučio sam danas snimam u parku. Zašto? Zato što je predivan dan i da skoristim ovo leto do kraja. Imamo jedan zanimljiv uređaj na testu. U pitanju je Asus Zenfone 2. Pa da ne tupio mnogo, ajde da krenemo po redu. Pakovanje Zenfone 2 je dopadljivo na oko i pruža nam sve bitne informacije o proizvodu. U paketu, pored samog Zenfone 2 uređaja, dolazi višejezično ilustrovano uputstvo, garancija, zatim tu je veoma kvalitetan punjač, nešto malo kasnije ću objasniti zašto ovo naglašavam, a za in-ear slušalice mogu jednostavno da kažem da su premašile moje očekivanje. Da me ne razumete pogrešno, naravno da nije reč o najboljim slušalicama koje sam ikada koristio, ali mogu da kažem da je zvuk na njima vrlo dobar i da je ugrađeni mikrofon odličan. U što ćete se nešto malo kasnije uveriti sami, ali krenimo po redu. Mislim da je Asusa Zenfone 2 ubao u centar kada se priča o dizajnu. Jednostavno rečeno, kome god sam pokazao ovaj uređaj i pitao ga da prokomentariše taj segment, nisam dobio negativan odgovor u fazonu jao, ali je ružan ili ne sviđa mi se slično. Uglavnom su bili pozitivni komentari, tipa sviđa mi se ili baš mi se sviđa. Kvalitet izrade je vrlo dobar, a poklopac je od polikarbonata. I ima teksturu koja podseća na brušeni aluminijum. I sve dok nisam uzeo telefon u ruke, mislio sam da je reč o aluminijumu. Završna obrada je perfektna, a osjećaj u ruci je vrlo dobar. Reč je o fabletu čiji je ekran dijagonale 5,5 inča, a u pitanju je Full HD rezolucija. Display posjeduje IPS matricu, prikaz je oštar i jasan, a uglovi vidljivosti su vrlo dobri. Na jarkom suncu sam uspevao bez problema da razaznam šta piše na displeju, što je dobar pokazatelj kvaliteta. Jednostavno rečeno, Asus je ovde odradio odličan posao, a što je najbitnije, ja kao krajnji korisnik sam bio veoma zadovoljan. Zenfone 2 dolazi u više varijanti kada pričamo o procesoru i radnoj memoriji. Ali bilo kako bilo, GPU je isti. U svakom slučaju u pitanju Intel Atom Quad Core, ali i razliku u frekvenciji. Slabija varijanta, ako se tako može reći, ima procesor koji radi na frekvenciji 1,8 GHz, odnosno jači ima procesor od 2,3 GHz. Zenfone 2 posjeduje 2 GB, odnosno 4 GB radne memorije, a u bilo kom slučaju je prisutan odlični PowerVR G640 GPU koji sve novije zahtevne igre, da se tako izrazim, sažvaće. Bio sam u prilici da probam najjači model i sasvim očekivano zbog 4 GB RAM-a, više frekvencije procesora je brži u multitaskingu. Ali sam ipak odlučio da predstavim slabiju varijantu, odnosno Zenfone 2 sa 2 GB radne memorije i procesorom na 1,8 GHz. Jer smatram da je i ona veoma brza, uostalom vidit ćete o čemu pričam. Koju god noviju igru da sam pokrenuo, sve išlo glatko i uživanje je bilo na maksimalnom nivou. Međutim, nisam uživao samo u performansama, nego i u zvuku koji isporučuje Zenfone 2. A zvuk je jasan i glasan. Interna memorija Zenfone 2 smart telefona se kreće u koracima od 16, 32, odnosno 64 GB u zavisnosti od toga za koju se varijantu odlučite. Ali se zvanično može proširiti sa dodatnih 64 GB putem micro SD card slota. Nezvanično, sa 128 GB. Sad se vi sigurno pitate kako mi to znamo. Pa, vrlo jednostavno, mi na PCX-u jednostavno moramo da probamo neke stvari. Ispostavilo se da kartica od 128 GB radi bez ikakvih problema. Pored toga, u softverskom paketu dobijate besplatnih 5 GB Asus Web Storage Clouda, ali i čak 100 GB Google Drive Storage-a u trajanju 2 godine, što je super korisno. Zenfone 2 posjeduje dva micro SIM slota, što je retkost u ovoj klasi proizvoda. Dva telefonska broja, recimo jedan poslovni, jedan privatni i ne morate nositi dva uređaja sa sobom, što je ponekad veoma zamorno. Ako često putujete, možete da imate jedan inostrani i jedan domaći broj telefona, da ne spominjem koliko to može da utiče na troškove u roamingu, bilo kako bilo, ovo je više nego odličan potez Asusa. Prednja kamera posjeduje 5 megapiksela, a otvor blende je 2.0. Vrlo dobra je za selfie jer ima ugao vidljivosti od 85 stepeni, mada je Asus već spremio novi uređaj na ovu temu, za kojih odmah mogu da vam kažem da je vjerojatno najbolji selfie smartphone na svetu. Ali vratimo se na Zenfone 2. U svakom slučaju, prednja kamera je dobra u uslovima slabe osvetljenosti, a po danu vrlo dobra. Zadnja kamera posjeduje 13 megapiksela, sočivo se sastoji iz 5 elemenata, a otvor blende je takođe 2.0. Za sve one koji mnogo fotkaju, Zenfone 2 je sweet spot uređaj. Jer ako mene pitate, košta manje nego što pruža, a pruža mnogo.
Zahvaljujući Dual LED Real Tone flashu, fotografije u uslovima kada je potreban flash izgledaju odlično, dovoljno je pogledati nivo detalja i sve će vam biti jasno. Sa druge strane, na dnevnom svetlu kada ima, jel te, dosta svetla, fotografije izgledaju odlično. A u uslovima slabe osvetljenosti kamera koristi napredne algoritme kako bi umanjila šum i povećala kontrast, a fotografije izgledaju više nego dobro čak i bez upaljenog flasha. Predefinisani modovi kamere rade super. Recimo, Pixel Master Backlight, odnosno Super HDR, automatski pravi više fotografija i zatim ih procesira koristeći Asus Pixel Enhancing tehnologiju, a tako napravljene fotografije imaju bolju osvetljenost, kolorni kontrast i više detalja. Večito pitanje baterija. Zenfone 2 posjeduje bateriju od 3000 mAh, a sve je projektovano tako da baterija izdrži jedan ceo dan i zadovolji potrebe naprednih korisnika. Jedan regularni dan u ovom slučaju izgleda tako što u proseku imam 3-4 sata upaljen displej telefona, jer dosta čitam i surfujem, što preko Wi-Fi-a, što preko mobilne mreže, pogledam po par YouTube klipova, slušam muziku u trajanju od 1 čas i imam isto toliko telefonskih razgovora. Nije mi se dešavalo da me Zenfone 2 izda, mada, svako večer sam morao da ga napunim. Nije sve u kapacitetu baterije. Naravno, Asus je mogao da stavi bateriju od, ne znam, 10.000 mAh i da uređaj bude hiper debeo. Međutim, fora je u tome da se optimizuje punjenje baterije. Asus Boostmaster tehnologija upravo to radi. Ukratko, napunit ćete bateriju do čak 60% kapaciteta za samo 39 minuta. Ili recimo ostali ste na kritičnih i strašnih 1%. Napunite vaš Zenfone 2 samo 10 minuta i bit ćete u prilici da pričate do 4 časa u 2G režimu rada telefona. Software. U pitanju je Asusova adaptacija poslednjeg Android operativnog sistema, to je Lollipopa, za koju odmah mogu da kažem da je odlična. Naime, proizvođači su u jednom momentu počeli da se utrkaju sa specifikacijama, nekako se zaboravilo na software. ZenUI launcher je jednostavno rečeno pregledan i logičan. Meni lično se veoma svideo, pa ću izdvojiti neke od najboljih mogućnosti. Postoje predefinisane teme, ali baš kao i kod bilo kog drugog Androida, možete sve kastomizovati. Neke prečice su jednostavno rečeno odlično izvedene. Posebno mi se svidela mogućnost da jednostavnim crtanjem slova po uglašenom displeju pokrenete neke od aplikacija. Recimo, nacrtate slovo C, C, kamera, camera, kapirate i pali se kamera. Ili slovo E i upalit će vam se email klijent. Da li može efikasnije od ovoga? Od jednostavnih, a opet sa druge strane, veoma korisnih mogućnosti kao što je built-in flashlight, do mogućnosti snimanja telefonskih razgovora na nivou operativnog sistema. Asus je bukvalno sve one aplikacije koje bismo želeli naknadno da instaliramo jednostavno implementira u operativni sistem, da se tako izrazim, po defaultu. Recimo, jedna od takvih aplikacija je PC Link. Dovoljno je instalirati istu tu aplikaciju na PC-u i odmah pristupate telefonu uz komfornost miša i tastature, pa je recimo mnogo lakše i brže kuckati poruke. A plus na sve to ne morate da instalirate desktop verzije svih popularnih softvera, recimo Viber. Dovoljno je da imate PC Link. Takođe, neke od mogućnosti kao korišćenje Zenfona jednom šakom gde je moguće skalirati veličinu displeja i adaptirati ga svojim potrebama, pa sve do blue light filtera koji manjuje zamaranje očiju usled dužeg čitanja su neki od jednostavnih, ali efektivnih rešenja koje dolaze u paketu čim upalite Zenfone 2. Recimo, za dame je zanimljiva aplikacija Mirror, to je ogledalo, gde Zenfone 2 koristi prednju kameru i simulira ogledalo. Možda vam ovo ne deluje kao mnogo bitna stvar, ali ovde je reč o sitnicama na koje Asus mislio, što mi se veoma svidelo. Pošto znam da će me mnogi pitati kakvi rezultati ima Zenfone 2 u benchmark programima, izdvojio sam neke od najpopularnijih, pa sami sudite o tim performansama. Ja svakako imam stav da mi je mnogo bitnije kako telefon izgleda u praksi nego kako izgleda u sintetici. Bilo kako bilo, performanse su vrlo dobre. Pred sam kraj sam ostavio da saslušate kako izgledaju razgovori putem Zenfone 2 telefona, odnosno čućete mikrofon na telefonu, kao i mikrofon na slušalicama iz paketa. Halo? Gde si, Gajo, kuća stara? Gde si, bre, Dule? Šta radiš? Pa ništa, evo, testiram Zenfone 2. Reci mi, kako me čuješ? Odlično te čujem. To je preko njega sad pričaš? Pa da, ali koristim slušalice, pa me baš zanima kako čuješ sa mikrofona sa slušalice. Da, sve je odlično, super, super, sve čujem. Jer čuješ neku pozadinsku buku i to? Nema pozadinske buke. Pa nema, zato što sam se zatvorio u orman i... ništa, eto, rekao,
Jel nije problem tu ubacimo video materijal? Nije problem nikakav, dole, samo piči. Važi, važi. Ajde, vidimo se. Ćao. Ajde, brat moj, ajde, ćao. Ajde, ćao. Halo. Gde si, bre, nešto što ima? A, evo me, tu sam. Pamtim bolje dane. A, slušaj, neću mnogo da te dajem. Testiram Zenfone 2. Zanima me samo kako me čuješ. A, odlično te čujem. Dobro, pošto imam mogućnost snimanja razgovora i slično, da li mogu ovaj video materijal, to jest ovaj audio materijal da iskoristim za potrebe video recenzije? Naravno da možeš. Ok, ništa, to mi samo zanimalo. Dakle, dobro me čuješ. Pa, mogu ti reći bolje nego inače. Kaka antireklama za brend koji ja koristim. Dobro, ok, tako je kako ja. Važi, hvala ti. Odlično. Ajde, vidimo. Vidimo se, ćao. Verovatno ste do sada primetili da nisam rekao ni jednu manu telefona. A to je zato što ih nema mnogo. Međutim, kao i svaki uređaj, Zenfone 2 ipak ima mane. Kada se priča o fotografijama, kamera je odlična, što ste i mogli da vidjeti s priloženom. Ali kvalitet videomaterijala nije na nivou flagship modela ostalih poznatih kompanija. Kada bi me neko pitao da opišem videomaterijal na Zenfone 2 u jednoj reči, moj odgovor bi bio 2012. Ako se pitate šta mislim po tim, mislim na godinu kada se ovaj kvalitet videomaterijala smatrao vrlo dobrim. Za današnje pojmove to treba da bude dosta bolje. Druga mana je više napomena nego mana, ali moje da vam kažem. Naime, Home Taster je kapacitivnog tipa, što je super, ali mi se neretko dešavalo da prilikom kuckanja i pritiska na Space Taster pritisnem i Home Taster istovremeno. Ovo može biti veoma iritantno ako imate podeblje palčeve, ja ih nažalost imam. Istini za volju, posle nekih desetak dana korišćenja sam se navikao, ali ipak volao bih kad bi tu bio fizički taster. I za kraj je ostalo da podvučemo crtu, dakle da ocenimo Asus Zenfone 2. Iz svega priloženog mogli ste da vidite da su performanse više nego dobre, da postoji jača verzija ovog telefona koju sam takođe probao koja radi još bolje zbog pomenutih 4 GB RAM-a. Kamera je odlična, naravno postoji neke mane, naveo sam ih, ali kad se sve podvuče, Asus Zenfone 2 jednostavno zaslužuje PCX Platinum priznanje. Moje ime je Dule, na forumu znate ko Animan i vidimo se uskoro u novoj video recenziji. Ćao!